Mi smo na jutru nisu ti tražili tebi na para uopšte. Da im dam po 100 dinara, oni su rekli da ne žele da uzmu nešto. Pa ne želimo da uzmemo pare, ali tu ne znači da se ne ljudi. Zašto? Ali to vama sleduje. Ali to vama sleduje. Zašto što je 100 dinara? Ne želimo pare, treba. Da. Ali bio još jedan kup. Pa nema veze, mi nismo želi da uzimamo od tebe pare, jer znamo da ti nemaš i da su se kupili na takare da uzmi sve pare. E, dobro, onda je to druga stvar. Mi još nismo hteli da uzmemo te pare. Mi smo samo rekli ne trebaju nam pare u smislu nemoj da nam daš tvoje, uzmi za sebe, mi ćemo se snaći. Onda je to druga stvar. Tako da mislim iskreno, Jelena, tebe pita. Mi nismo želi da uzimamo od tebe pare jer znamo da ti nemaš i da su se kupili na takare da uzmi sve pare. E, dobro, onda je to druga stvar. Mi nismo, još nismo hteli da uzimamo te pare. Pet puta su što ne ljudi. Mi smo samo rekli ne trebaju nam pare u smislu nemoj da nam daš tvoje, uzmi za sebe, mi ćemo se snaći. Onda je to druga